Pazi, manju, da ću mi treću ili četvrtu epizodu sam, pa malo ćemo rokati. Ja nalazimo se sad trenutno kod hangara. Vidim malo koga zubiti. Prvo da ispavljamo sve ovo vragove. Da ne imamo objekata. Evo nam nekoga. Sad ne znam ko je, jel to naš? Nije naš. Nije. Pogodio sam ga prvog tako. Ništa tu stan nema. Šta hoćeš? Šta hoćeš, majmu nema. Evo nam Kjera. A, kućinu. Ovdje se on neće. Pa će mi nje naći. Ujebo glakerova moj. Ništa meni nema druge. I popet se na zgradu. Sad ćemo to pokušati. Fuck. Neuspješno. Jer je ovo sad. To je to. Mi se izvijemo koga ima za roken. Tamo uzmemo paket. Sad smo spremni. Oh fuck, ok, roke. Vidim koga su na noga, ne vidim vam. Ništa, penjemo se gore, idemo. To je to. Stop, idi, ne znam, eno dolo nekog broda. Mislim da je to pidi. Jest.
Šta je kerovi? Šta je? Ovo je neki lik koji je kafovan. Ne mrem mi njeg zapal sa ovom glupom pušom. Nikako. Uff. Namo se vozila je respawnovana. Fuck. Vidim li ko da nam dorenje vozila. Moći mu ove ne znam bil Niro, neće neki možda mogu pomoći. Išlo ovo sve, jel su naš, nijem pojma. Ali znam da je ovo kjerova. Vidio ne ga tamo, ne vrlo meni boss. Aj, pogađajte. Problem što moja puška ne mrlo boss zbog. I šta je buk? Evo heli, opa! Voz lišće. Fuck, nije nam pomogao. Jebi ga. Tam za vani smo. Nema veze. Tu nam se desio neki frame drop, zato nas je i kafo, vi ćete te na klip, nešto malo je ulagalo, ali nema vize. Neku muziku zato, to je dobro. Ajde, ta zveš ili ga tamo.
odakle ga je puč, čovječe, preko ovoga zida, o bože. Ako to se snima, ono. Kakav peg je, čovječe. Evo, znači, ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali, pozdrav!